vatru. Šta drugo nego začinsko bilje? Začinsko bilje. Evo, ako si se pitao odakle to mi je njegov poslovična smirenost, ona njegov onako, baš tako sam smiren, gospodine. Evo kako. Dragica Nikolić, supruga mu uzela i izjavila. Gajim selen, lavandu, miloduh, selen je biljka. Lavandu, miloduh, valerijanu, marokansku nanu, grčki origano, valerijana. Ko bi rekao što oni ovako internacionalno nastrojeni? Ja sam mislim da je samo etnički čisto srpsko bilje. Da, kada recimo. Oni, ne znam šta je srpsko bilje? Hajduška trava. Može, bravo. Da, to je najsrpske biljke ikada. Ono šta ima ono što ima pored puta nešto jako? Znakovi pored puta. Od tih biljaka pravim tinkture i meleme, neke koristim i za začine, vlašac, celer i peršun, a neki od njih Toma koristi za pravljanje rakije. Opa, stavlja, izgledam valerijanu stavlja u rakiju, čim je on znači, tako smiren. Znači, on napuca ovu, jedno, koliko je, 200 gradi napravi rakiju. Verovatno. Meku onu prvu. Onda ispušta valerijanu. I onda ispušta valerijanu, znači, to je tajna njegove, to je bajčetinska rakija, tajna bajčetinske rakije. A dobro, da li to začinsko bilje može da pomogne kad čovjek zanemoća? Da li da možda je on grom u krevetu? Ne, grom je u koprive. Pa u koprive. Ali uzme se ta koprivu koju udiri u grom, pa se onda ona kao začinsko bilje koristi. Da, to je najbolje. Skuvaš kao spanać koprivu, ali mora u nju da je grom udario. E, ali ja volim kad se u rakiju ubaci neko bilje, pa onako malo zamiriše. A to zna i Toma, znači to, kad bi volao probaš Toma u rakiju, on se stalno diskretno hvali time. Pa ne da bi volao, nego bi otišao tamo, popio bi mu sve što je ispekao. I onda posle Dragica dođe napraviti jednu tinturu. Malo da se izleči malo. I melem. Znaš, to je tako, on se tako etno čoveč. Kako su etno, ima da ono, ja kontra da ih Srbija obožava. Ova sadi biljke, pravi meleme i trave, ove peče rakiju, pa idila 19. vek. Jutarnji program sa Mlađom i Daškom. Uz Budilnik. Jutarnji program sa Mlađom i Daškom. Samo na radiju ASFM. Pitaju koja je ova pesma, Daško, u 8 sati 6 minuta. Koja je ova pesma, reci, živ nisam. Kako neću reći, pa ti znaš kakav sam čovjek. Pink Noise i Fate, Radio Killer, pesma se zove Mestral. Ubica radija, pa nemoj da taj dođe ovde, mislim... Neće da se ubiti, šta ti je... Ko ti kažem, nemoj da ga srdiš. Nego, evo, kad smo kod srđenja srda, ne može da veruje da tamo ovaj Nikolić i Gaja Marokanca. Kaže, iskreno šokiran. Koji je tajni sastojak Tomine rakije? To mi smo pričali u prethodnom sadu i prenela se priča i na ovaj sat, jer je... Koliko neće, prelila se ko rakija sama po sebi. Naravno. Mislim da u rakiju stavlja marokansku biljku, odatle ta smirenost ili ti na latinskom stondioza. Išija se stondioza i artritis. Dobro je što Toma ne ture rtenjski čaj u zagradi sa Turea Montana, jesi znao tako kaže. Kako ja volim rtenjski čaj, sam mislim da je to čaj, da je rtenj biljka, nisam znao da je plan, da je to, da se zove Turea Montana. Ima i planina. A znam. U svoje jakite rakije. Ova endemsko samoniklo bilje narodski je zvano džipikur, zato što ima afrozodijačko dejstvo i pametnije ga je metuti u meke rakije da malo našu... Da otvrde. Da otvrdnu malo, da što se kaže. Evo, imamo i ove servisne informacije, štrumfovi na ulazku u Sirig. Na ulazku u Kisač, Gandalf i Frodo zaustavljaju orke dok čekaju ostatak družine. E, tako. I pazi, ovo najbolje. Kad smo već bili kod ovih, znaš da ovi ljudi za ove razne smirujuće biljke vole da misle da su sve poreklom iz Indije. Kako nisu, jesu uglavnom. Ali evo šta jeste iz Indije, poreklom iz Indije je sledeći SMS. Kaže, veliki pozdrav od obožavalaca iz Indije, ja sam bio ubeđen da piše iz Indije, ali kad sam video da je plus 91 ovaj pozivni, stvarno ljudi iz Indije. Kaže, slušamo svaki dan i olepšavate nam podne. Čekaj, je li to Indija kod Rume ili prava Indija? To je Indija kod Pakistana. Prava Indija dole. I mogu ti reći da mi je drago da, znaš šta mi je drago? Da je nekome ovo popodnevni program. E pa to je baš lepo. Da je to lepo. Kad je već nama muka, da kad smo već mi u muci da nam ovo mora biti jutarnji program, lepo je da ovo nekome... Neku indiko se nazuvao Karija sinoć. Da. Odspavao momački. Spavao, probudio se i slušao. Odmamurlučio i slušao Uz Budilnik u podne. Slušao tradicionalni popodnevni radijski program Uz Budilnik. A može da život biti bolji? Ne može stvarno. Može, recimo da ga ne sluša. Ali to je jedino. To je jedino bolje od slušanja Uz Budilnika. Nego Daško, ko pomaže osim supruge Tomislavu Nikoliću? Čuo sam da imaš neki spisak ljudi. Prijatelja, Blic se bavi istraživačkim novinarstvom, ti ne, savjetnička ova scena je izuzetno bogata. Buja. Ko savjetuje predsjednika? Pa ti ne znaš, u tekstu pod nazivom ko savjetuje vrh. Pa ti ne znaš da veriš koliko je ovaj savjetnička, može se govoriti slobodno savjetničkoj klasi. Imaš radničku, srednju i savjetničku klasu. I bogoradničku klasu, to su popovi.
A ovi, znači, savjetnici, ne možeš da veruješ koliko ima, svako ima po 50 komada. Pazi, kad Dačić ima savjetnika za Rusiju. Dačić ima savjetnika za Rusiju. Ima, između ostalog, ima za nacionalnu bezbednost, energetiku, ima Tomu Filu, koji nema objašnjenja, čovjek kaže Toma Fila, to je on. Pa on je za torte savjetnik. Ne znam šta je, on je čovjek koji sam sebe imenom i prezimenom objašnjava. Zove svi ostali imaju šta rade, Toma Fila je samo Toma Fila. Šta je, šta ti on? On je zaposlen na radnom mjestu Tome File. Filo je čovjek. Dok ima nekog Dragutina Matanovića koji je savjetnik za Rusiju, čak nema Blic, Blic nije uspio njegovu fotku nabavi. Ostaje kao onako kad nemaš profil foto na Facebooku, ostala samo silueta. A nemaš zato što on čovjek mnogo radi, razumiješ, da bi postigao sve što može jedan Rus da postigne. Pa znaš ti njega, znaš kako ja zamislim savjetnika za Rusiju. Pa to ti kažem, dođe ovaj ceo dan na Moskovskoj vodki. Šta radiš, predraže, ti Dragutin, izvinjavi se. Dobro, ovaj se revoz viskijem i Red Bullom nije baš, baš dosta mi je dosta prozapadno, mogu reći. Ali Dragutin, onako, znaš, kad dođe, pa... Grli banderu na sred Crvenog trga. A on, ono, čovjek proučava, u stvari. Ja proučavam dusku rušu. Dusku rušu, da uđem u rusku dušu. Da uđem u ruske integracije. Da uđem u kremaljske integracije. Dobro, koliko dobijam platu? 1000 evra dobijam. Samo 1000 evra za to? Pa malo li je? Pa, ali ne, ali ovo cuga je na račun države, znaš. Ne mora da kupuje sam sredstva za rad. Kad mi kažeš, kad kažeš savjetnik, odmah se setim broja jedan u stripu Alan Ford. A boga mi je ekipa koja savjetuje predsjednika Tomu Nikolića je na tom ono nivou. Kaže, Oliver Antić. Ako kaniš pobijediti, ne smiješ izgubiti. E, takvi su savjeti. Počinamo se takvi savjeti, pošto nam je takva politika. Imamo Radoslava Pavlovića za kulturu, to je ono što je pravio one ove liste za odstrel. Čekaj, Radoslav Pavlović Kene. Ne, čovjek za sad bez nadimka. Ne brini, sve okej, okay, nema nadimka. Milorad Simić za odbranu i bezbednost, Predrag Mikić. Vidi komu je šef protokola. Ona mlada baba sa BK televizije. Sećaš ona Marina Jasmina Mitrović Marić? Znam. Ona što je rođena sa 69 godina. Onako, ona... sad se podmlađuje. Da, sad se podmlađuje. Ko Benjamin Button, čovječ. Uzbudilnik. Jutarnji program sa Mlađom i Daškom. Samo na radiju